čuveni Belski most. Tu se ide za Belu, za Gostušu. Evo, dakle, navodno počinje jezero. Evo, gledajte. Evo dokle je bilo. Gledajte gde je sad. Ovo je kao jezero. Ovo je kao jezero. Kako je lepo ovako, evo pogledajte. Mislim voda, ali pogledajte ovo odmah tu. Tuga. Tuga. Kakva lepota, kakva priroda. Asfalt napravljen. Čuveni Belski most. Evo iza tog prevoja. Odatak. A koliko je sve? Jezero ima 18 km. Pa ja mislim da mu najmanje jedno 6 nema. A gledajte koliko ispustilo. Belski most.